Pazi sad ovaj zadatak, kaže oko kruga poluprečnika 1,5 cm, opisan je jednako okrak i trapez površine 15 cm kvadratnih, potrebno je da izračunamo dužinu dijagonale ovog trapeza. Dakle, imamo ovako neki krug koji je poluprečnika 1,5 cm i oko njega je opisan jednako okrak i trapez. Ovako da nacrtamo neki trapez, slika mi nije baš idealna, potrebno je da nađemo dužinu dijagonale ovog trapeza. Dakle, dato nam je od podataka da je poluprečnik upisanog kruga 1,5 cm i da je površina trapeza jednaka 15 cm kvadratnih. Šta je zapravo ovde poluprečnik upisanog kruga za trapez? Znači, što se tiče kruga, to je njegov poluprečnik. Što se tiče trapeza, šta mu je to? Šta bi se desilo ako ja produžim i nacrtam prečnik? Dakle, bukvalno je prečnik iste dužine kao i visina trapeza. Što znači da je meni visina trapeza jednaka prečniku, odnosno dužini dva poluprečnika, visina će biti jednaka 2 puta 1,5, odnosno visina će biti jednaka 3 cm. Kako meni glasi formula za površinu trapeza? Formula za površinu trapeza meni glasi da je to jednako a plus b kroz 2 pa puta h. Šta odavde imamo? Imamo da je površina koja je 15 jednaka zapravo a plus b, ove zavjede nije bilo potrebe, pišem kroz 2 puta h, h mi je 3. Možemo skratimo sa obe strane sa 3, 15 i 3, ovde ostaje 1, ovde 5, znači 5 će biti jednako a plus b sa 2, pomnožimo celu jednačinu sa 2 i dobit ćemo da je a plus b jednako 10. Ja sam ovde zaboravio da u postavci zadatka napišem šta se zapravo traži. Nama se traži da nađemo dužinu dijagonale d. Kako to možemo da uradimo? Ajmo opet da nacrtamo trapez. Nacrtat ćemo jednako okrak i trapez. Nisam baš uspeo u toj nameri. Ajde, probat ću opet. Sad je nešto malo bolja slika. Dakle, kod trapeza imamo da je ovo duža osnovica A, gore kraća osnovica B. S obzirom da je on jednako krak i krake možemo da obeležimo sa C. Oni su isti i možemo da spustimo visine. Ovde će biti jedna visina H, ovde će biti druga visina takođe H, a ovi parčići će, čemu će biti jednaki? Za početak, ako je ovde bilo ovo B, to znači da će ova dužina ovde takođe biti b. A ovi parčići će biti kusur od ostatka, odnosno onoga što se dobije kad od a oduzmemo b. S obzirom da se radi ovde o jednakokrakom trapezu, ti delići će biti jednaki. Dakle, koliki god bude ovaj deo ovde, toliki će biti i ovaj ovde. A ti delovi će biti jednaki a minus b kroz 2 je prvi i a minus b kroz 2 je drugi. Šta ćemo sada da uradimo što se tiče ovog zadatka? Posmatrat ćemo neki trougao, u ovom trapezu ćemo uočiti gde figuriše dijagonale. Recimo, mogu da uzmemo ovu dijagonalu, ovde sve jedno je. To je dijagonala D. Uzit ću ovako ovu visinu i uzit ću ovo parče ovde i izdvojit ću to da mi bude jedan trougao, mogu i ovde da ga nacrtam. Znači, ovde ovaj trougao mi se sastoji, do ovde je b, pa je u produžetku a minus b kroz 2, kao hipotenuza je dijagonala d, ovde je visina, u pitanju je pravougli trougao. Pitanje je kako mogu da nađem ovde dijagonalu d. Ajmo za početak da vidimo kolika je dužina ove stranice ovde. Znači, ta stranica, odnosno ta kateta, je b plus a minus b pola. Kako to mogu sad da saberem na neki način? Ovo b napišem kao b kroz 1 i proširim sa 2 i to će biti 2b plus a minus b, pa sve to kroz 2. Odnosno, to će biti jednako 2b minus b, to je b. I ostaje nam ovde a, znači bit će b plus a, odnosno lepše napisano a plus b pa kroz 2. Drugim rečima, meni će dužina ove stranice biti jednaka a plus b.
kako mogu sada da postavim Pitagorinu teoremu za ovaj zadatak, dakle h na kvadrat plus u zagradi a plus b pola, pa sve to na kvadrat, jednako je d na kvadrat, nepoznato nam je koliko je to t. E sad, mi smo dobili u prvom delu zadatka da je a plus b jednako 10, a čemu će biti jednako a plus b pola? Znači, uzmemo, podelimo ovu jednako sa 2 i dobit ćemo da je a plus b pola jednako 10 podeljeno sa 2, odnosno 5. Također, imamo po tekstu zadatka visinu da je 3, tako da ćemo umjesto h pisati 3, pa će to biti 3 na kvadrat plus, ovo smo dobili da je 5, 5 na kvadrat jednako d na kvadrat. Drugim rečima, d na kvadrat će biti jednako 3 na kvadrat, to je 9, plus 5 na kvadrat, to je 25, d na kvadrat će biti 34, a samo d će biti jednako korenu iz 34. I na ovaj način smo našli dužinu dijagonale našeg jednokokrakog trapeza. Zadatak je gotov.